Dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Moderna poslovna uspešnost. Danas je sa nama sjajna Jelena Milutinović, koja je pokrenula svoju školu jezika, blog, i ona će nam reći kako je došla do svog uspeha. Ćao Jelena, da li možeš da nam kažeš s čime se baviš ili nešto o sebi? Naravno, ja sam Jelena, kako sam predstavila, preduzetnica sam i vlasnica škole stranih jezika u Beogradu. Bavim se jezicima cijelo život i to je nekako obrazovanje prirodno da postanem i profesor, a posle je prirodno i došlo to da budem vlasnik jedne škole. Ja sam i lider sama po sebi i uvek sam to bila. Pomenula si da ti je samo pozicioniranje škole, jer to je bilo jako izazovno, ali da si znala kako da se to pokreneš. Možda nam kažeš koje su prepreke bile na tvojom putu uspeha? Prepreke nisu bile, nego postoje. Prepreke su tu. Ovo nam je u Srbiji, rad u Srbiji nam je kao trčanje sa preprekama. Kada sam počinjala da radim, ja sam apsolutno zanemarila to kako ja izgledam. Je fokus bio na nastavi, na školi, na organizaciji. Ali sam shvatila vremenom da je jako bitno kako ja fizički izgledam. Sam uredila, da li sam lepa, da li sam zanimljiva, da li imam nešto na sebi što želim da znam. I to je za mene bio pakao, da ja prihvatim da je nešto površno kao fizički izgled jako bitno za posao. To svi morate da shvatiti. Fizički izgled je jako bitan za posao. Meni je to bio pakao da shvatim i da počnem da se sređujem i oblačem. To je bio poraz, ja toliko pametna, uspešna, obrazovana, sad ja moram haljeti. Da li je moguće da to jeste? To je prepreka. Deca više volela učiteljicu nego učiteljicu. To je nešto što morate svi da shvatite. Ako nastupate, ako idete da pogodite posao, da ubedite nekoga, izgledajte najlepše i najbolje što možete sebi, tako ćete se lijepo ostavljati drugima i mnogo ćete bolje funkcionisati, pričati, šarmirati ljude koji su vam u tom momentu. Znači, to je za mene bio šok i šokantna prepreka koju apsolutno nisam očekivala i mislim da je važno da kada naiđete na tako nešto što vam vređa vaš sklop ličnosti, prebrodite to, probutate svoj ponos i shvatite da postoji neka bolja varijanta nego ono što ste vi radili. Kako je bilo da radi sa decom? Pa baš tako oko politike i zabavnika, tako smo i mi, zabavna škola. Rad sa decom je veliki izazov, u kom smislu deca se menjaju iz generaciju u generaciju. S jedne strane pozitivno, s jedne negativno. Istri su pametni, svaka generacija je sve lukavija i sve informisanija. A sa druge strane, mnogo vremena provode u školi, to je velika razlika u odnosu na naše generacije. U školi su po 8 do 10 sati boravku i sve ostalo, što je za nas bilo samo nekad priča. Sad, zašto to kažem? Zato što je tu decu jako teško motivisati. Znači, rad sa decom se svodi na motivaciju, motivisanje dece zašto im treba engleski, zašto od svega na svetu još sad i moram francuski da učim. To je šar posla i to je za nas profesor najveći izazov. Mi smo centar za kreativno učenje stranih jezika i tako smo registrovani. Naš rad se sastoji u tome da deca uče ono što je predviđeno prosvetno i gradivom za taj uzrast, ali onda radimo o tome čemu to služi. Čemu služi sad ovaj? Služi mi za kontrol i dobit ću 5 sveta super, ali čemu to služi u stvarnom svijetu? Evo da vi to njima pokazujemo cele godine na časovima, a onda kad dođe leto, onda ih vodimo u Grčku, u jedan internacionalni kamp, gde oni upoznaju 2500 dece iz celog sveta, sa njima govore engleski, onda su carevi, da smo mi Srbi naravno najbolji u svemu. Jelena, da li može da nam kažeš šta ne možeš da biti poslova? Tu sam mag, ne volim ništa. Sve mogu da ljudi, sve. Ali usisivač je moj neprijatelj. Jelena, šta može da poručiš nama modernim budućim poslovnim ženama? Šta mogu da vam poručim? Imam 100 stvari da vam poručim. Prvo jedno da je potpuno drugačije od ono koji ćete čuti od poslovnih žena, a to je da pre posla, ono čega vezano za struku, radite na sebi. Koliko god obaveza, decu, svega da imate, nikome ne valjate ako se raspada. A najmanje sama, žena koja je zadovoljna sama sa sobom, može da razmišlja onda i o nekom poslu, o preduzetništvu. Uradite nešto
što vas izbacuje iz uobičajene dnevnice. Dragi gledalci, hvala što nas pratite, pratite nas i dalje na svim našim uradzi Radi kanala. Danas je s nama bila sjajna Jelena Milutinović. Ukoliko poznajete neku ženu koja je uspešna na bilo koji način, takvite u komentaru i mi ćemo ih kontaktirati i objaviti.